Naravno, puno volje. Kad se vratiš kući u svoj grad, u klubu kom si ponikao, i meni je bilo krivo što sam otišao posle omladinaca u potražnji za nekim futbalom. Bio sam po pozemicama u Balkanskom, u Dimitrovgradu, u Jedinstvu. Tražio malo, da se kaže, sreću u Beogradu, Negotinu, tu i tamo, i na poziv glavnog trenera sam se vratio ovde, što mi je drago i što je video u meni neke kvalitete koje ja imam, koje posedujem. Da. Radi se dobro. Rekao bih da do sada, znajući tvoju karijeru, nisi imao ovako ozbiljan žestokrat. Naravno, ovde, naravno, i prva liga, sam naziv lige pokazuje kakav je to kvalitet. Naravno, se jako radi, dva treninga dnevno, pun intenzitet se radi. Naravno, kao što kažete, nisam do sada imao toliko jake treninge i nadam se da ću da izborim mesto bar u prvih 18 za početak. Bilo je neizvesno tvoj klub, jer tvoj klub, bivši klub, je malo zaustavljao sve to, međutim uspeo si, dobiješ ispisnicu i sada si ponovo u belom dresu. Pa da, to sam sa Draganom Jankovićem sve sredio. Danas smo poslali zahtev za ispisnicu i nadam se da će sve biti u redu u roku od 8 dana. Šta očekuješ? Očekujem borba za vrh tabele i što više rang, to bolje.